Niko nikada nije dao odgovor zašto je razbijena Jugoslavija. Odgovora nema, jer su to uradili banditosi. Rekao je na predstavljanju knjige Banditosi ili ubice država. U sredu 18. maja u knjižari Delfi u Studentskom kulturnom centru autor tog dela, general avijacije u penziji Blagoje Grahovac. U knjizi je izneto svedočenje o dešavanjima u ratnim štabovima 90. i kasnije, iz vremena državne zajednice Srbije i Crne Gore. Autor je, govoreći o knjizi, konstatovao da je ona bitna za svakog pojedinca i narode i narodnosti na području bivše Jugoslavije, a da niko do sada nije dao odgovor na pitanje zašto se oni i danas toliko muče. Srbija je ključ. Ako ona krene, tamo gde geografski i civilizacijski pripada Evropi i euroatlantskim integracijama, znači nije dovoljno Evropska unija, ne, nego euroatlantske integracije, tada će se sve iluzije o Balkanu raspršiti. Ja sam zagovornik. Srbija, standardi Evropske unije bez alternative, a kad dođe moment ulaska, ne. I to će biti korist i za Evropsku uniju da Srbija ostane izvan Evropske unije, a da ima sve standarde. Ali zato sam zagovornik Srbija u NATO bez alternative. Zašto? To će biti garancija da Srbi više nikada neće ratovati. A samo to saznanje i spoznaja otvara potpuno nove resurse, novu energiju za novu pametnu stvar. To je razvoj. I to ne treba imati dilemu da će se to i desiti.